Podeš kanal, ja sam Krilej, dragi moji ljudi, ovom videu ćemo pričati o tome kako je nastao Edgar. Inače, mala zanimljivost u vezi ovog brolera je da je on bukvalno uspeo da sruši Brawl Stars server prvi put u istoriji igrice. Znači, bukvalno nekoliko desetina miliona igrača bukvalno želio da ga odjednom kolektuje i došlo je bum u serveru. Saznat ćete kako je nastalo prije što počnemo, više od polovacog gledaju moje klipove, zapravo i subscribe na moj kanal, tako da vas čekate. Ostavite like, subi su besplatni, a i poboljšći ćemo postati dobri ljudi. Tako da, dragi moji ljudi, vas maram, krećemo odmah. Počnemo, dragi moji ljudi, pa hajde prvo da vidimo osnovne informacije o Edgaru. Pa Edgar je potpuno i brawler u Brawl Starsu koji ćete mogu dobiti besplatno tako što biste ga kolektovali u shopu. Ako ga niste kolektovali, ne brinite, moćete ga dobiti iz boksu. Ima 3450 healtha, very fast je, njegov atak se zove Fight Club i bukvalno vas udara svojim šalom. A superom se zove Volt i on omogućava da skoči na vas kako bi vas napadao svojim šalom. Njegov atak izgleda ovako, bukvalno vas udara šalom. A njegov super izgleda ovako, skoči na vas da bi vas mogao lepše napadati. Sada kada ste saznali osnovne informacije o njemu, idemo na njegov nastanak. Vjerovatno znate, a možda i ne znate, da je Edgar jedna veoma zla osoba i jedan veoma zao brother. Laže, krade, lupa sve, bukvalno je nekoliko puta bio po popravnom domu. Jedna je veoma nenormalna osoba, slobodno možemo reći. I da bi se on koliko toliko smirio, da bi roditelji nešto pokušali da učine, da mu spasu njegov ostatak života, on su ga poslali kod njegove tetke da radi. Da, dobro ste čuli, kod njegove tetke Kot. Kao što možete vidjeti na ekranu, on se nevjerovatno liče, znači bukvalno, tačno se može vidjeti na koga je on povukao, što se kaže. Vidi se da je na tetku. Ali, to nije bilo baš najbolje. Prvih nekoliko dana, Edgar je koliko toliko normalno radio, slušao je Kolet i sve je bilo donekle u redu, sve dok nije video ovo Kineza. Bukvalno sa njim uspeo da se dogovori i da napravi jedan tajni plan. Kada je Edgar potpisao ugovor, prvo što je dobio kao naredbu je da bude veoma loš prema tetki, ali je rekao da on tetku voli i da mu je bukvalno nenormalno da to radi. Oni su rekli, ako hoćeš da uđeš u Brawl Stars arenu, moraš to raditi. I on je to počeo da radi, da lupa sve, da je razbija. Ona žena jednostavno nije znala što se dešava sa njim, samo odjednom poludeo, te se ona setila toga da ga pošalje u Brawl Stars arenu, ne bi li se pokušao malo smiriti, a zapravo nije ni svjesna kako je lošu stvar uradila. Bukvalno ga je tamo poslala, kada je otišao tamo, Star Park mu je rekao da će on biti potpuno besplatan brawler i da će biti epic rarity-a. Oni su smislili jedan zao plan da bude besplatan, da svi bukvalno počele da ga dobiju i tako da uspaju koliko toliko vremena da sruše igricu. Kao što i sami znate, to je se i desilo juče, ceo dan nisam mogao da uđem u igricu, konačno sada mogli bi snimio video. A znajte, dešavat će se još mnogo gore stvari, pratite VKBRL stream, pratite sve što Brawl Stars objavljuje i pratite Edgarovo zlo. Tako da, to je bila priča kako je nastao Edgar i to je to. Tako da, dragi moj YouTube, ukao vam bilo sve za ovaj video, jasno da ste video da vam bio zanimljiv. Ako jeste, ostavite lepi like, subscribe se na kanal i uključite zvonce ne pustite nijedan naredni video. Tako da, to je bilo sve za ovaj video, a mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.